Sačekaj, dobroveče. Ajde uzmi, neću snimiti čoveka ako ti. Ode tamo nek dožbulje čovek, znaš? Ovo su žena. Sinovi. Raštrkan, gdje ćeš radi ženđani tamo. Tako. Malo napred. Dobar. Gdje mi je mikrofon? Gdje mi snimate? U torbi, mikrofon i torbi snimate. Ajde, više. Dobro veče. Jeste uspeli da se parkirate, sve okej? Dođu pre 15 godine, pa... A, dobro, kako ste? Samo zajedničku. Eto! Dragana. I ovdje pravo. Pa vi ste veće zvezde, bre. Slađo? Dobre, to je to, a? Uvek dobro. Ajde, gledaj. Uvek dobro. Gdje ste srce moje? Ćao. Ćao. Jeste spremni za slavlje? Rođen spreman. Kako ste se oporavili? Pa dobro ide, ne boje, malo sam neozbiljan po tom pitanju, što ste rekli. Treba svaki dan idem terapije, ali ja idem jedan put u 10 dana. Ajde, sad ću morati redom. Slađo, ili ga držite vi pod kontrolom, jer vi uspevate? Težak je, ne mogu baš da ga ponesem, ali je dobar. Lepo, super. Posla ima, videli smo vas na aerodromu, jel se vraćate i... Pa vidi, ja radim non stop, što bi morao da budem naravno. Sedamo do stari dobri kombi, auto, ja radim svaki vikend. Lepo, super. Ali nikako, pošto ja imam produženi vikend, radim i nedelju i ponedjeljak, a vi ste samo nedelju. Tako je, To je problem kod mene. Nešto ste smršali, jeste na dijeti? Ne, zaljubio sam se, opet u svoju ženu, naravno. Ne može to ponovo? Kako ne može? Što ne bi moglo. Kad se udaš, vidjet ćeš. Kako nađeš muža kao mene ovako, te voli i cov se. A ko koga više voli? Ja nju naravno. Njega! Pa Slađa kaže da ona vas više voli. A dobro, ajde, ona više. Dobro, hvala vam, lepo se provedete. Slađo, imate prelep parfem. Osjeća se prelep. Hvala. A Joko najgore da nosi zaret. A ja pa rekao dobro. Hvala. Dobro veče.